Manastir Jovanja, Valjevo. Poučna priča. Neće stalno tako biti. Dolazi biznismen kod Baćuške i kaže: Baćuška, kako je? Verujem u Boga, nikog ne obmanjujem, ne lažem, ženu ne varam, časno radim. Žena otišla je drugom, biznis se raspada, auto sam uništio, ćerka ima probleme na fakultetu, sin ne može da nađe posao i tako dalje i tako dalje. Šta da radim? Zablagodari Bogu. Okači na svoja vrata tablu sa natpisom: Neće stalno tako biti. Oprosti svima, pusti uvrede. I to je sve. I to je sve. Kroz neko vreme sreću se ponovo. Baćuška, sve je divno. Biznis je krenuo na bolje, žena se vratila, deci je sve bolje nego što smo očekivali i tako dalje i tako dalje. Slava Bogu. Veoma sam srećan zbog tebe, ali tablu sa vrata ne skidaj.